Ulica koja vodi ka zelenoj pijaci u Jagodini veoma je prometna svake godine u ovo vreme. Razlog tome je predstojeći Božić, kada se vrše poslednje pripreme za proslavu ovog velikog hrišćanskog praznika. Ponuda prodavaca, koji su pripremili sve ono što je potrebno za proslavu kakvu ste zamislili, veoma je bogata. Na njihovim tezgama ima svega, od badnjaka različitih veličina, preko žita u vrlo kreativno ukrašenim posudama, pa sve do praznične dekoracije različitih vrsta i oblika. Nekad je bilo mnogo bolje, sad je jako teško. I ovo, ali eto, mora da se radi sve u svemu, da se uzme neki dinar opet. Koliko vremena treba za izradu žita? Treba žito da nikne. Onda treba da se iseče drvo i treba da se ukrasi. Za izradu jedne korpice otprilike 2-3 sata. Naporno? Pa jeste, nije baš da nije, jeste. Da li se isplati? Pa uvek se isplati. Pa interesovanje je lepo, zadovoljni smo i tako. Lepo prodaje ide, očekujemo još i bolje u toku dana i tako. Što se najviše prodaje? Badnjaci, žito. To je naš simbol za Božić. Su cene? Isto kao i prošle godine. 50, 100. Kupaca je bilo različitih generacija, a među njima pred Božić vlada pravo pozitivno raspoloženje. Hristovo rođenje predstavlja jedan praznik koji nas čuva, veseli i sretna sam za taj dan. Najdraži dan u mom životu. I ne samo u meni, tako sam i djecu vaspitao. Imam dva sina. Radovanje, budućnost. Prvi cilj mi je da raskrsnim sve dugove pre Božića, a posle da se raduje. Kako ćete ga proslaviti? U krugu porodice, veselo. Što će biti na trpezi? Sve pomalo, jer znate, sutra će biti posno, a u prekstutra će biti mrsno. Biće prosetina, biće torta i tako te stvari. Iako se dosta pažnje polaže u Božićnu trpezu i dekoraciju, ne treba zaboraviti na ono što je najbitnije. To su mir, međusobna ljubav i sloga, bez kojih sve proslave gube smisao.